to mi ja ti Sanja imamo dosta tema, dosta sprde i sve. Meni fali neko da sedi sa mnom Sanja da se sprda. Kunim ti se, ja i Sanja kad sedimo sa Zoranom i s ovima, mi nemamo šta da pričamo, znaš, a ja i Sanja imamo sprde. Mogu da ga duvam. Ja sam budala koja hoće kući. Razumiš? Da. Nemaš ti da objasniš ljudima da, da su ovde moroni i da to ne mogu da dozvolim da mi ovdje budaletina vređa inteligencija. No, pogotovo klinci, 97. godište. Ja, sve ne, Teodora, 97. godište i mene napuša... 97. Ko? Teodora. Mene Teodora napušava... Ja kažem, zezanje, ukrala si 26 mandarina, ono kao, pa popušiš mi, bre. Ono kao, kao mafijaški, kao da smo na ulici se sreli i ona kao meni, kao tu. Pa popušiš mi, i ti, Anđelo, kad bi vam lupila sad dve šamarčine, vaspitne da vam... Reku mamicu, ja bre sada u p***ku bre. Ona našla mene da pecka. Ti mene prozivaš, ono sam, pa te ću da te prozivam, devojčice. Nego nisam htjela tu, brate. 97. Ona ima 20 godina, ona je frustrirana, kompleksirana. Veća pistolji su i modu za te predulaze. Ja ovo ne pričam ništa, ne da bolim kurac. Ja nemam amneziju, odmah da kažem. Čekaj, sad imam prvo ja nešto bitnije od ovoga, pa ćemo dalje. Ćao, dušice, pozdrav svima u studiju, ne znam ko je tu, ali pozdrav svima. E, kao što se vidi na snimku, ja klimam glavom i to je to. Ja slušam šta si pričaš. Pa što se pravdaš, brate? Pa ne pravdam, ali ja ne komentarišem. Pa šta učestvuješ u komentarisanju, kakve veze ima? Ne, ja slušam, verim. Da, rekla sam da mi neki mora vređa inteligencija, ali ne znam koga sam tačno mislila u kući. Na njih nisam sigurna. Ja nemam amneziju, ja se svega sećam. Na njih nisam, sačekaj, matura, na njih nisam sigurna u tom trenutku, pošto ima far morona u kući, pa ne znam tačno na koga sam mislila to trutko, ali njih nisam sigurna, onda se ona prebacila na njih, pa smo njih iskomentarisali. Ja sam se tu začudila, to se sećam, jer nisam znala da je Teodora tako mlada, da je 97. godište. I to je to, ja tu nisam komentarisala ništa, nju sam slušala. Uglavnom, pričam svoje probleme ljudima i to je to, eto. Tako da to je moj komentar i odgovor na ovo. Dobro večer svima. Dobro večer svima, pozdrav dušice. Ja nemam amneziju, ja se sećam, tačno znam i koji je dan bilo, to je ono mandarine na pušavanje, to je zadatak smo radili. Anđela je prišla, imala je svojih nekih problema, ja sam iskomentarisala, a stvarno to mislim. Što se tiče Anđele i Teodore, to milion puta sam i njoj rekla i jako me to nervira napušavanje, ponašanje i sve to što se tiče nje. Isto sam danas komentarisala, isto verovatno će ako stigao neko da nam montira, vidim da je jako brz. Što se tiče mine i ta cijela situacija, baš sam objašnjavala to 17 godina. Mislim, meni je to, ja na primjer u 17 godina, ono, trljalica na klupi, sve to nisam smela penis u ruku da uzmem, a kamoli nešto drugo, ali, bože moj, svako ima... Pavel se oslobodila, sad smeš da ga uzmeš. Sad smem, bože, sad... Moram Miki da doda. Tako da ja to komentarišem i to zaista mislim, nemam amneziju, kada pljunem, volim da pljunem, jer zaista to mislim. Isto tako mislim za Teodoru i to njeno drčno ponašanje, sve. I kad Anđelo ustane onako, do duše to je zaštitnički prema Teodori, kapiram ga, samo ne treba toliko burno da bude baš, ali, bože moj, eto, svako bira. Isto kao što ja, ne, kao što ja. Miki, ne moraš da dodaješ ovo. Da budu smireni. Nekad nisu duhoviti tvoji komentari što tiče mene, nekad nisu. Isto tako ja isto volim nekad da opsujem, nekad kad sam onako baš agresivno i to, tako da svako ima svoje, ja to mislim o njima i to je to. Amnezija nije prisutna. Da sada si pominjala samo Teodoru, a pričala si i o Zorani, da nema šta s njom da pričaš. Zorana, pa da, ja i Zorana nismo se nešto iskreno mirisale od svega ono kad je bilo. Eto, posle... Sad sam joj preko stomaka sam joj. Da, ljubav preko stomaka, eto. Sad smo super i drago mi je, eto, zbog toga što... I tu je kad ja nisam sa Sanjom, ona je tu i za mene i za Sanju i super se družimo. Isto kao je verovala ili ne, Bane Čolak mi već 3 dana najbolji drug. Ne znam šta se dešava ovo. Tako da, eto, to je to. Odjebali ga ja i Bona. Sjeni, da želimo da čujemo naravno i Zoranu i Teodoru. Pusti mene. Pa ovako, pa... Nemam pojma. Pa ja i Matora nikad nismo vodili te neke konverzacije, ulazili u neke duboke, duboko umne priče. Uglavnom je to neka zajebancija, ali evo i sinoć sam je prišla i rekla, bukvalno sam počela da je volim, obožavam je. Nisam ni ono slutila da će da to proistekne iz one situacije koja se desila. Drago mi je što smo super. Ljubav je došla preko stomaka, kao što... E, ispalo ti je nešto. Jeste. Zub. Idemo da čujemo i Teodoru.
Dobroveče, Dušice. Dobroveče svim u studiju koji je tu. Dobroveče svim gledalcima. Pa da, eto, svi koji nisu znali, 97. sam godište, imam 20 godina i apsolutno mi nije problem da uđem u konflikt sa bilo kojom osobom odavde, pa makar ona imala 50 i kusur godina. Tačno je da sam držna i ponosim se time, a ja znam da mene matura mnogo voli, ja sam poslala njena obsesija ozbiljna, tako da, eto, toliko. Dušice, moram samo da se nadovežem, ne mogu. Upravo o tome se radi. Sve što sam rekla na ovom snimku, ja veruj mi da još gore stvari kažem Teodori. I ovde u pubu sam ti rekla i pokomentarisam se da sam tako bila s Nenadom. Ja ne znam u čemu je problem. Znači, uopšte nema potrebe sad tako. Znači, bolje po meni, bolje da znaš šta ti neko misli i da možeš u prolazu da pričaš s njim nego stvarno da ne. Pa ne, nego to kao ja 50 godina ovo, ono. Nema potrebe za tim. Kažeš, matora, tebra, znam šta misliš i ti se meni ne sviđaš kada smanjiš opet. Ja se slažem sa tobom. Razumeš, ti znaš i sama da sam bila u čudu koje ste vodiš. Čekaj, ja se slažem sa tobom. Isto kao što ja, na primjer, sam drčna i nije mi problem. Ne ti. I ispoštam trenutno i to je moj problem. A da, nema potrebe sad tu još veća tenzija da se pravi, jer ja ću tek onda da ustanem još gore da uđem u konflikt. Pa dobro, ja sam tako izabrala. Jebi ga, nije mi dosta. Eto, super, pa znam da ti nije dosta, o tome se radi. Ni meni nikad nije dosta. Uvek može više. Hvala vam. Idemo na sledeći prilog.